Možeš da mi ispričaš kako je bilo na snimanju Hellraisera i kako ti je to iskustvo bilo? Pa ovako, sam casting je bio jako zanimljiv, zato što si dobio da radiš David Bruckner je reditelj, znači on je došao na taj uži krug i govori ti neke indikacije i negde te usmerava, ali ti opet daje priliku da ti možeš i nešto svoje tu da radiš. I bilo je nekih dva ta kruga i dobila sam ulogu majke. Pa mislim roditelji, majka, razumeš? Sve ti je pomoglo. Sve se pa preklapa, sve uzročno posle. Uglavnom, ono što je bilo zanimljivo, recimo, sigurno će biti zanimljivo za gledalce, kostim, znači pakovanje u kostim, bukvalno pakovanje u kostim, je trajalo 4,5 sata. Toliko traje. 4,5 sata? Da. Toliko traje da te naveste. S tim da sam imala neverovatnu priliku da mi airbrushuju lice kao haubu od kola. To je onako zanimljivo osjećaj. Kako se osjeća haubu? E, tako. Ali je opet, nikad nisam imala priliku da radim nešto ni slično ovde. Mm-hmm. U našoj produkciji vidi se razlika, da. Pritom je kombinovana ekipa, bilo je ljudi iz Srbije koji su učestvovali u proizvodnji kostima, pravljenju, tipa Kobrija, koji je jedan od organizatora festivala Fantastike, mm-hmm, na kom će imati premijeru Hellraiser World. I to je naš najveći majstor za specijalne efekte iz te kostime. Dakle, uzmu taj silikon i onda ti navuku i ovako to, ne znam, stavlja se dosta kao nekog vazelina, pa onda to sve dok ti navuku, to je debelo, solidno. Snimali smo u avgustu, tebi je prvo vruće, onda se oznojiš, a onda krene da bude hladno, zato što to nema gde da ispari, nego samo ostaješ mokar. I onda ti se lepi taj silikon na kožu, jako je neudobno i neprijatno, ali s druge strane, kad si pogledaš ogledalo, vidiš udovište. Ali videla sam kostim. Kostim je ono, mislim, kao kad gledaš u knjizi iz biologije. Ne, najbolji moment je kad sam stavila oči. Mm-hmm. Znači, ceo kostim su mi radili i ja sam bila super, da, zanimljivo, da, super, super. Nego, sočiva kad ubaciš. Prvi put kad sam se pogledala, ja u snimaku ugledalo. Znači, prvo sam se pogledala ono benigno i onda sam shvatila da sve što uradim može da bude jako opasno nekako. I onda kreneš da se igraš to, da smišljaš šta bi moglo da bude zanimljivo u kadru, razumiješ, da se desi. Tako da to je eto bio drag. Pa da, dobila si, mislim, dobiješ, oči ti daju skroz to drugo. Potpuno drugo biće, da. To ti isključi da si čovek. Da. To ti da taj neki nadrealni moment, najviše bar i meni dao. Tako mi je bilo, tako sam doživela zapravo odjednom da sam ja sad the mother. Tek kad su mi oči stavili. Ja, bukvalno, znaš. Pa ja dočekam u film. Pa bilo je baš zanimljivo. Uplašila sam dva snimatelja, pozdrav. Jer oni nisu znali da snimaju horor, ne. Nisu me videli do tada. Pa, a ja sam bila u nekoj sobici i sad treba snima kadar gde ja izlazim iz te sobice. A oni me nisu očekivali. A imaš taj hod, taj polako, staložen hod i to fiksiranje. Ja izlazim tako, pritom imam na ušima one preklope, one kao od kože urađene, i ja ne čujem. Niti čujem dobro. Od sočiva ne vidim dobro. Od kostima ovako stojiš, zato što ti se sve skuplja. Znači, moraš mnogo stvari, mnogo napora da uložiš da bi uopšte izgledao normalno, kao stajao. Da. Ja ne čujem dobro kad je akcija. Pošto nemam. Kako? I izađem da pitam snimatelje kad je bilo, šta se događa, šta se čeka, i čovjek krene da vrišti. Ali čovjek od 1,90 m. Onda su bili, onda nisu znali da sam iz Srbije, pa su krenuli da komentarišu reakciju, znaš kao, bože, sad čuje, vidi na šta liči. Ja rekao, dobro, pa ljudi, pa nemamo tako, što tako lično, ti si naša. I onda kreće priča, mislim, niti su očekivali, niti što da.